Inspekcija. Dobar dan i dobrodošli na video. Danas, opet Beograd. Danas su na redu Pljeskavice. Legendarna mesta koje sam odabrao uz vašu pomoć. A prvo na tom putu jeste Miletova Pljeskavica ili prava Pljeskavica. Idemo da vidimo šta se dešava, idemo da vidimo da li je ta Pljeskavica stvarno toliko dobra i da li je stvarno toliko vredna popularnosti pošto su je snimili svi mogući živi. A za dalje ćemo da vidimo. Ostanite uz video. Na prvu loptu ne izgleda ništa reprezentativno, a vidit ćemo, miris je dobar. Vidimo šta se dešava. Se ovdje naručuje? Cenovnik Pljeskavica, Pljeskavica, Pljeskavica i Pljeskavica. Dobar dan, može ova jedna od 200? Od 200, da. Hvala. Ništa, čekamo da vidimo za koliko će biti gotovo i vidimo šta se dešava što se tiče svega. S tim da ovdje gore piše Dejan Bosanac PR, ne spominje se Čikamilo, vjerovatno je prodato, da kažem brend, ne znam da li Čikamilo i dalje žive. Mile žili, da? Jeste? Beograde. Beograde. Kad turisti iz Bugarske se navale. Beograde. Beograde. 600 grama, prošao. Može tucana i luk. Ne, brate, ne čujem više 10 godina ovdje, ne čujem. Opušteno, 400 za kruži. Pozdrav. Ajmo tu, ženo. Eho, eho, eho. U suštini, što se tiče same Pljeskavice, nema ništa od priloga, sem luka i tucane paprike. Miriši jako lepo, peče se na čumuru. Somun je lep, tanak. Na izgled je skroz okej. Somun kao somun, bukvalno gubi svrhu kad nema priloga i sve, jer je bljutavo, jedem samo hleb. Sama Pljeskavica, solidna. Jedem u kapi, jebote, greh. Mislim da je loša stvar za fast food. Prosto, dao sam 360 dinara, dobio sam parče mesa i lepinju sa malo luka i paprike. Meso je super. Ne mogu da grešim dušu. Ali sama priča, kao što sami možda vidite, bukvalno nema nikog. Mislim da je previše hajpa oko ovoga. Od mene veliki plus za Pljeskavicu. Veliki minus što nema priloga. Somun kao somun, ništa posebno. Tako da, idemo dalje. Ovo smo ispoštovali, ovo je legendarno mesto i smatram da bi bilo glupo da ne dođem, ali eto, ja sam rekao svoj utisak, ostalo je na vama. Nastavljamo dalje. Jebote, koliko govno ptice u ovom Beogradu, ne znam šta ovdje leti, pterodaktili, ne znam šta jedu. Sorry, znam što jedu, juče sam ih hranio sa burekom. Boga mi, govno za sreću u fulu. Kaže, kad te posere golub, onda imaš sreće, imaš puno novca i svašta nešto. Ovaj će, boga mi, da se u fulu ovajdi od ovog govneta. Uff! 20 sekundi pauze pa nastavljamo, ženo. Boga mi, prasetina, slanina, kobasica, kolenica, gronik. Ej, kosti ti je, u Beogradu gužu i peške, a ne kolima, ej. Meni entri ću voliti. To bi trebalo biti ovdje negde. Surmara, to je to. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje, ćemo kude jedemo? Da, da, ovdje.
Evo, izvolite. Pljeskavicu jednu. Pavlaka, majonez i luk. Koliko? 400. Evo ga ovako redaj. Hvala vam. Dosta deluje malo. Deluje vjerojatno ova mala pljeskavica, standardna. Mislim da nema više od 150 grama. Stavio sam pavlaka, majonez i luk. Šešir da skinem. Ajde vidim šta se dešava. A lepinje nije somun. Što da vidimo na mišu? Mogu se ovaj eterno da vidim. Hvala. Dosta je manje. I generalno ista cena kao i kod Mileta, tako da je Mile jeftiniji i veća pljeskavica. Prosto, svako ima nešto što voli. Nije mi nešto posebno. I mislim da je možda bolje da uzem još nešto. Jel imate nešto da preporučite? Šta vam je neki specijalitet? Gurmanska? Može, može gurmanska, mala. Mala, da. Lepa je, sveža lepinja. Meso je lepo, ukusno. Ali prosto to je ono kvalitetna pljeskavica, znači s obzirom da je ovo legendarno mesto, samim tim pretpostavljamo da je dobro i da će biti kvalitetno, ali eto želim da probam još nešto drugo, ako sam već došao na ovo mesto da imam šta kakva je situacija. Tako da ostanite uz video, čekamo gurmansku. Čujem da može jaj na pljeskavicu, može na to gurmansku jaj da stavi, može? To. Pretpostavljamo da može sve živo da se stavi, ili tako? Da li ima slanina neka? Suvi vrat, jel može onda i suvi vrat i jaj na gurmansku? To. Ovo mi se već sviđa, ovo je moj fah. Može sve živo da stavi na pljeskavicu. Samim tim nije mi čudo što je preporuka, tako da mislim da nisam pogrešio što sam posle obične uzeo i nešto drugo. Tako da svakako ćemo da vidimo šta se dešava. Ostanite uz video. Okruglo. Hvala vam puno. E, ovo je bomba, e. Ovde, znači, imamo gurmansku pljeskavicu, imamo suvi vrat, imamo jaje od gore. Znači, ovo vam je bukvalno pravi burger, ali domaći. Cena ovog zadovoljstva je 1000 dinara. Znači, ovo je ludilo. Malo je nezgodno da se jede, kao i svaki burger. Ali ovo je, da kažemo, unikat. Gurmanska pljeskavica, jaje, šunka, krastavci, pavlaka, majonez. I lepa lepinja. Cena je bukvalno srazmerna klasičnim burgerima u ovim novim restoranima što su se potvarali. Čekane su još dve lokacije. Što se tiče ovoga, klasična pljeskavica, kvalitet je dobar, somun dobar i sve živo, ali bih želio da bacim fokus na ovo. Moja preporuka je da stavite jaje, da stavite šunku, da stavite kačkavalj koji sam ja zaboravio i da stavite gurmansku pljeskavicu i od ovoga nema dalje. Znači, topla preporuka. Želim da dugo dolazite. Hvala vam puno, prvi put smo ovde, inače, jeste vi Mara? Mi smo svi Mare. A vi ste svi Mare. A pošteno, super vam je sve bilo, tako da hvala vam puno. Što se tiče Mare i što se tiče ovog fast fooda, završili smo. Idemo u Stepin Vajat, ako se ne varam, kod autokomande. Tako da nas očekuje još šetnje, očekuje nas još verovatno još jedne ili dve pauze, ali ostanite uz video i nadam se da uživate.
Citroen. Ajmo ženo, lep auto, starinski. O, kon tam i doći, ne možda ukradeš. Beograde. Beograde. Na ušu ti. Mogu sam ti kupiti auto, a? Klinac, jel tvoja? Pozdrav. O, Sremac futbaler. Ajmo tamo na pauzu. Boga mi, ovaj gradski život zamara. Ne znam kako je ženi, ali što se mene tiče, može jedno 5 minuta, ženo. Jo! Nadam se da uživate do sada. Ja dok sam sad šeto, malo sam sumirao utiske i sve. Onako, najveći utisak do sada je ostavila gurmanska pljeskavica sa svim i svačim. Prosto onako lepa i lepinja, sve je bilo sveže, sve lepo. Ako bi morao da poredim obične pljeskavice, mala prednost što se tiče mare i što se tiče same ponude, ali kod Mileta su samo pljeskavice. Tako da idem u Stepin Vajat na autokomandu, malo da odmorimo i nastavljamo dalje, pa ćemo da vidimo koliko ćemo prepešačimo na kraju. Da li ćemo se vraćati, da li nećemo, to ne znam. Tako da jebi ga. Ćao, legendo. Pozdrav. Ne znam kako je vama, ali ja se ekstremno lepo zabavljam. Što se tiče svega, voleo bi da nas podržite, voleo bi da stisnete taj subscribe. Samo 30 i nešto posto ljudi je stisnuo subscribe, svih ljudi što gleda. Znači nam puno ljudi. Stavite like, stavite subscribe, prokomentarišite nešto, nemoj da vam je teško. Ako meni nije teško da se šetam, nemoj ni vama da bude teško, stisnite like. Beograde, Beograde, kad turisti iz Bugarske sad navale. Beograde, Beograde, na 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 na. Jo, stigli smo. Stepin Vajat. U suštini, di si žen? Pozdrav, bato. Idemo da vidimo šta se dešava, ovdje je gužva. Tako da, verovatno nismo pogrešili. Da, da, burazeru. Može, može se. Stepina traka jedan, može. Nisam. Popušteno. Hvala. Hvala puno. Ma ja sam poručila, znači, da mi kao spravi te momena. Opušteno skroz. Izvinite. Neka, neka, neka. Šta? Nema. A, inspekcija. Nasmešite se. Traka. Stavite mi urne bez majonez i luk. Koliko si skrivio? Traka i urne. Evo ga, 500 rede. Da vidimo da se isplati pola sata čekati. Aha. Lepinja hladna. Ej, jebe mu mater. Da. Ovo curi. Pretpostavljam da to treba bude kajmak. Da. Jebi ga. Neću prosto prošli vremena ovo. Čekam naručnu pljeskovicu. Koliko? Evo ga, 300. Nemoj ih da pakovati. Ovdje su nam izašli u susret, napravili su na brzinu malu pljeskavicu. A lepinja i dalje hladna. Ali pljeskavica
odlična. Nije uopšte suva, sočna je. Tako da meso kao meso, odlično. Veliki minus za lepinju. Mrtva trka između Mileta i ove pljeske. Slijepim vajat na trećem mjestu. Idemo još u Ćirino drvce. Idemo taksijem. Tako da ostanite uz video što se tiče stepina Gvajata ende. Izgubili smo 45 minuta, ali ne veze. Ovo ćemo sve za cocu. Evo ga ovom ovaj. Majster, li radiš? Ja ću naprijed, ti budi od pozadi. Jel možeš naprijed? Mercedes je to, ej. Pa nisam ja. Ja sam privilegovan, ja sam iz Srema. Mi iz Srema, ti smo svuda privilegovani. Ugao Cvićeve i Takovske. Može. Crnac. Gdje si Crnac vozi? Crnac vozi, a? Da. E, Kosti ti jebe, šta sve nećemo vidjeti u ovom Beogradu? Je li ima posla? Ima. To je najbitnije. Ima. Pa kako neće biti po ovom Beogradu posla, evo te sve uzbrdo gore dole, nemoš šetati u pičku materinu. Jel imaš ti nešto da preporučiš neku pljeskavicu, nešto, neku dobru klopu? Ja. Šta? Burmanska pljeskavica. Gde? Paprika, Vojislav Ilić. Paprika se baš zove. Dobro. Paprika se zove, oni imaju najbolju burmansku pljeskavicu u gradu, ovo drugo sve je krš. Dobro. Ovaj, trpaju neke šumke, neke kačkavalje plastične, a oni to rade baš kako treba. Uje, od sad si mi bacio iskušenje, mi treba da idemo na Ćirino drvce, na Novi Beograd, kao četvrtu lokaciju. Bili smo kod Mare, dobro, bili smo kod Mileta i sad smo bili u stepinu Vajetu. Milete ovu u Paprici. U Paprici, a? Da. Ajde, vozi u Papriku. Trebali ste, hoće da naručim? Ajde, naruči. Jedino što mi imamo isteće nam ovaj 180 minuta parkinga, to nema veze, a neće nas, možemo da uplatimo dodatno. Jeste parkirali u trećoj zoni? Da, tamo ko smo kod ovaj Mileta. Treća zona, zelena. Zelena, da. Pa treba na njoj da može još sat, kao četvrti. Ali je skuplji. Da. Dobro. Daj, plati. Skuplji umjesto 40 ili 39 dinara. Samo plati. I majstor ključ, samo klimu, ljubim te, nek bude malo skuplje. Što ne radi, nije to skuplje, nego... Čudim, a kad gasim auto, gas klimu. Kod mene klima radi non stop. To je dvozonska, da ja mogu sebi malo da spustim, a to. Hoćete ljuto ili ne ljuto? Može ljuto. Jedna. Hoćeš ti moći da nas sačekaš? Tako je, tako, to je tu, zato i naručujem. A. Pa gotovo. Paprika! Dobar dan, Paprika, jer mogu da naručim dve gurmanske, jedna da bude ljuta, a jedna da ne bude. Znači, dve gurmanske, jedna ljuta i jedna ne. Tako je. Laži, 10 minuta. Laži, hvala, prijetno. Super. Stvar ukusa, ali ja stvar ukusa, vidi. U Beogradu dobro. Je to. Zato ti pitam, ti si taksista, da. Jebi ga, najčešće se jedu pljeskovi. Evo, sad ste mene nacrali od doručkovi, pošto ja mislim nisam doručkovo, sam jutro čaj i keks, ovaj sad ću ja morati doručkovi. Neka, hvala vam. Nema veze, imaš čast od mene odmah i pljeskovi. Ne, insistiram, vidi, slušaj me, nema veze. Slušaj nisam me. To zbog toga radio. Slušaj me. Mi snima. Vi ste gosti u Beogradu, platit ćete taksi. Ne, nemoj da me zajeba. Nemoj sad da izađem ovde u putu, čovječe, da me skupljaju. Pa nema veze, snađu se. Oj. Nema razloga, stvarno. Neka, drago mi da se preporučuje, eto, mala promjena u planu i programu. Mare, ja kod Mare, kada god sam jeo, kod Mare me vadio kačkavalj, dobro. Koji sam stavljio začina, pošto ja obično stavljam kačkavalj gde ima. I vadilo me što naručim jaje na oko. I onda ja kažem kod Mare pljeskavica s jajetom, oni mi bace preko jaje na oko i kačkavaj. I tako onda je. To bude to priča. Bombo, Mara da. Ima najbolje zemičke. Da. Mara ima, mislim, govori tako. Jasno. Zemičke. Ovi imaju somune svoje,
koji spremaju ovaj, tu gde sad uzimam. Jasno. Paprike. Čirino drce sam jeo ćevape koji su bili okej. Nisam jeo pljeskavicu, iskreno. Ovaj, tako da, poenta priče je... Poenta priče je da obilazim najpoznatija beogradska mesta što se tiče dobro. Svega. Danas, današnji model je pljeskavica. Aha. Znači, juče je bio burek, preključe su bile najbrže hrane. Jeli smo Trpković, on mi je bio najbolji. Priča, masan. Nemoj da me zebaš, meni je baš dobar. Dobro. Au, meni je baš dobar. Bili smo, da, mastan u fulu, da nema dalje. Da. Bili smo kod Ljupčeta. Ljupče top. Znači, a samo sir sam uzimao, znači meni tako samo je, sir. I bili smo na Uzemunu kod Petrovića. Od sva tri mesta sam izabrao Trpkovića, eto, dobro, kod Rankovića nisam bio. Istijeli kod Rankovića, jebi ga. Levo na Kaliniću i u Kruševačkoj na Dušanovcu. Znači, tebi je bolji kod Rankovića. Ranković je broj jedan burek u Beogradu, zašto? Zato što je Ranković bio glavni majstor kod Trpkovića. Nemoj zazebaš. I pre 20 godina, kad se povukao, Trpković živi i dalje na toj slavi tog bureka, ali Ranković kao glavni majstor je osvorio svoju pekaru. Pa vidi, ali možemo da probamo, je. I Ljupčetov je skroz. Ljupčetov je super, okay. Na primjer, ja sam stavio Trpkovića ispred Ljupčeta. Meni se više svidelo. Da. Znaš, što ti kažeš, masnije. E. Da, to, i lepe tanke to kore. Ti te detalje. Da, nijanse su. Znaš, to. Možda pretjerujemo. Ne, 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 ide, vidi, boli taksi, nisam mogu da uzmem. Majke mi ti da. Kažem. E, uzmite ovo, molim vas, 500 dinara. Ništa, ne diraj, samo se opusti. Idemo u Papriku. Ništa, majstore, čekaj, ti tu, eto nas. E, može ovde, ostane ovde. Da, naravno. €1000, ti imaš 3,5. Dobar dan. Telefonom dve gurmanske, jedna ljuta, jedna ne. Još malo. Dobro, hvala vam. 940. Evo ga, 1000 u redu. Hvala vam. Što se tiče cene, 470 dinara gurmanska pljeskavica XXL. Koliko je grama? 270. 270. Šta ćemo s bilo pa u ljutu? U ljutu, tzatziki, može i krastavac. Hoćeš odmah jesti ili da ti spakujem? Hvala vam puno, pozdrav. Čekaj, samo damo majstoru, pa ću ja da nastavim. Čekaj, samo minut da gricnem, ej. Važi, važi. Što se tiče same pljeskavice, ovako možete da vidite da je dosta začinjena sa paprikom, zato i crvena. Somun je svež, malo je mogo da se stavi na onu, na kaže, žar i sve, ali ajde vidimo šta se dešava. Prijatno. A ujevo da. A ujevo da. Boga mi, jeste četvrta po redu, ali ovo je do sada najbolja. Barem po mom ukusu. Odličan somun. Odlično meso. Puno sira. Lepo začinjeno sa paprikom. Nije ništa izgorelo. Obično se izgori sir. Ne kažeš kad se peče na čumuru i sve bude onako crn. Ovo je top. Kako se zove? Paprika. Fast food paprika. Gde se nalazimo tačno? Vojislava Ilića 80. Vojislava Ilića 80. Ako znate gde je to, dođite. Svaka čast, majstore. Ali bukvalno svaka čast. Prijatno sam se iznenadio. Što se tiče pohoda na Beograd i što se tiče pljeskavica, s ovom pljeskavicom završavamo. Nećemo ići dole u Ćirino drvce. Prosto, našao sam nešto šta bi da preporučim. Od sva ova četiri mesta, ovo je pun pogodak. Sljedeći po redu je Mara. Na trećem mestu je kvalitet pljeskavice kod Mileta i na četvrtom mestu je Stepin Vajat.
Do duše, menjao bi stepin vajate za pljeskavicu kod Mileta, ali prosto moram da ocenim sam kvalitet pljeskavice. Tako da stavite like, stavite subscribe, podržite ovaj serijal i ostanite uz nas, šta da vam kažem, hvala vam na svemu, vidimo se. Dženo, ovo moraš da probaš. Kasnije. Može. A jebi ga, da. Prati, da. Obušteno.